Dobro veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja se još uvek prebrojava, tako reći i dalje se nismo sabrali, ali do kraja epizode definitivno ćemo vam saopštiti kako smo izvojevali veliku pobedu, iako smo izgubili, kao i kako je to što smo pobedili, u stvari više poraz nego pobeda. A znate i sami, vi ste ludi, mi smo zbunjeni i onda ajmo mi ono naše. Dobrodošli u 24 minuta.